Ja hoću zbog građana kojih znam da ima poštenih. Ne interesuju me ovi organizatori. I zaista zabrinuti za ekologiju. Polako. Svi ti koji su iskreno i stvarno zabrinuti za ekologiju, to je meni najveći kompliment. Jer to nikoga nije bila briga do pre godinu ili dve. Nisam ja umeđu vremenu prljao vazduh. Kako će se realizovati to preuzimanje Železare? Da li ide javni tender koji je otvoren za sve zainteresovane? Ići će tender, pustite, ko je zainteresovan? Koji tip preuzimanja će biti u pitanju? Da li kupovina? Da li je dokapitalizacija? O čemu ste razgovarali? Razgovarali smo da uđu i da nas spasu. Na koji način? Zašto bi oni to radili ukoliko... Zato što imaju svoj interes. Dobro. Zato što moraju da pogase deo Železara, deo Čeličana po Kini, zbog valjda čistog vazduha, u što se ja nedovoljno razumem, da vam iskreno kažem, a što bi me to i zanimalo mnogo, to je njihov posao, to je njihova stvar. Ulici i jednu malu anketu. Pogledajmo. Poštovani gledaoci, evo imamo i prvog anketiranog. Šta po vama, koji je po vama najveći problem koji danas tišti našu zajednicu? Pa meni je svakako to ovaj problem, nerešeni status Republika i Pokrajina. Brinuli su ljudi mnogo veće muke. Brinuli su ljudi mnogo veće muke, nisu imali posao, nisu imali plate, nisu imali penzije, nisu imali ništa, sada je sve neuporedivo bolje. Brinuli su ljudi mnogo veće muke, nisu imali posao, nisu imali plate, nisu imali penzije, nisu imali ništa, sada je sve neuporedivo bolje. Nisu imali bolnice, nisu imali puteve, nisu imali pruge. Nisu imali bolnice, nisu imali puteve, nisu imali pruge. Pa je sve to bilo preče od ovoga. Dobro je da je to došlo kao tema. I time ćemo posebno se bavimo. Ali samo želim ljudima da kažem, ovo sa Rio Tintom nema nikakve veze. I nije važno što bi Đilas pravio i baterije za telefone ovde u Srbiji od Rio Tinta i od svega drugo. Nije to važno. Mi nemamo nikakvu odluku. Nećemo da imamo. Ni od koga nećemo ništa da krijemo. Ništa nikoga ne lažemo. Lažu i na Boga ne misli. I to vi ljudi znaju. Zbog čega ti koji su plaćeni su zaštićeni? Od koga su zaštićeni? Od vas? Ne, zaštićeni, oni misle da su zaštićeni od zakona. Ne, oni misle da Amerika stoji iza njih, da stoje velike sile, NATO bombarderi, da... Prekršajne krivične prijave se podnose protiv svih koji su se ponašali protivno zakonu. To znači oni koji su stali na autoput? Dopustite, naravno, dopustite policiji da radi svoj posao na način na koji može da radi posao, izbjegavajući sukobe, trudeći se da sve bude mirno i sigurno, ali samo se ne bi složio oko jedne stvari, da nema podrške nasilju. Izvinite, jeste vi videli Zelenovića? Evo, videli smo. Hajde vidi naši gledalci. Da imamo snimak, tačno, njegova uloga. Mi sad ne znamo ni čiji su oni batinaši što su tukli narod s onim motkama. On u jednom času ulazi među njih i oni staju. Šta će? Mi sad ne znamo ni čiji su oni batinaši što su tukli narod s onim motkama. On u jednom času ulazi među njih i oni staju. Šta će? Evo, on je komandant parade. Prvo, on govori da se napadne bagerista. On zove batinaše sa motkama. On vodi celu predstavu. Gledajte, sad on bi da vodi Srbiju. On zove batinaše sa motkama. On vodi celu predstavu. Gledajte, sad on bi da vodi Srbiju. Morate da napravite razliku ko su oni koji se bore za slobodu i oni koji su naprednjaci, to je naprednjački batinaši i policija protiv građanske kože. Mi ne znamo njihovog. Videli smo letve, ko je tukao sa motkama i Čekića. Mi još ne znamo ko su ti ljudi. Ja ne znam ko su ti ljudi. Onaj sa Čekićem dokazano da je to neki kriminalac. Dobro, ali da vas pitam, jel ste vi videli... Evo, obišlo dakle, čitavu Srbiju. Pritom, znate kako je obišlo čitavu Srbiju? Tako što su oni kačili i rekli evo ga kako je prošao. I rekli evo ga kako je prošao.
Previćemo i vas. A junaka pustite iz zatvora. Evo ovako je prošlo i ovako će svi da prođu. Jeste vi videli? Jeste vi videli? Jeste vi videli nekog drugog sa te strane koji je blokirao te saobraćajnice, puteve, maltretirao ljude da ovako izgleda? Ne. Pa šta će bilo ko početi? E, mi smo svi iz grada, šta će se ovdje bilo početi? Šta će posle? Pa napravimo po jednog da se pipne? Pa ja ću tebe naći! Ne moći, miri! Miri se! Miri se! Miri se! Evo, ovaj momak kome ste malo pre pomenuli, o kome se govorilo, onaj sa Čekićem, on se zapravo ispostavlja da je reč o muškarcu koji je ranije osuđivan, a jedno vreme nosio i nanogicu. Inače, nasilno lice, izvinjavam se, spojeno je napisano pa nisam znala, je došlo službenim automobilima marke Škoda koje koriste funkcioneri Šapca. Dakle, jedina povezanost da su to huligani naprednjaka je zato što je došao Škodinim automobilom. Jer Škodina to je... Da, mi smo pretplaćeni na Škodu, to je Srpska napredna stranka. I onda se zna da su to... Kad vidite bilo gde na svetu, vidite u Berlinu neku Škodu, to je funkcioner SNS. To ili funkcioner ili član, kažu, to je mi smo tražit će... Zamislite koji su to gluposti. Da je to argument, da je argument. Kako su pobegla, kako je policija pobegla? Olupe! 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 Ali evo, ne znam si pročitao izjavu Nebojše Zelenovića. Vidjeli smo šta je. Vidjeli smo kako šta je. Kaže, batinaši koji su sa bagerom, motkama i čekićima nasrnane ljude u Šapcu, replika su odreda iz 30. godina prošlog veka u Nemačkoj. A vidjeli smo da on komanduje ovima sa motkama i čekićima. A vidjeli smo da on komanduje ovima sa motkama i čekićima. To nije tema. Marinika Tepić je pripadnik nacionalne manjine koja mrzi Srbiju i srpski narod, koja je ušla kao članka u njegovu antisrpsku organizaciju, kada je bila mlada devojka koja je studirala šta? Rumunski jezik iz rumunske porodice, rumunska mama, rumunski tata, radila u rumunskoj organizaciji. I ona je naš neprijatelj, ona je nacionalni neprijatelj, ne samo ideološki i politički. I to mora da bude jasno. Mi moramo da definišemo ono što mora da brani srpska država. A znate, nije ni Hitler za sebe govorio da on radi nešto loše. Već to Jevreji radi. To su oni drugi komunisti. Da su ih napali Hapsi. Jevreji. Naravno. A čekajte, drugi svjetski rat je počeo tako što su navodno Poljaci napali Nemačku. Pa nisu, nego su ubacili ljude na poljsku teritoriju, u poljskim uniformama ubacili ih na nemačku teritoriju.
Nije vama stalo do toga, ma ajde, da se ne primimo naivni. Nije nikome stalo ovde do bezbednosti. Baš njih briga za bezbednost, pogotovo tuđih glava i tuđih učesnika. Oni ljudi moraju da odrade svoje dnevnice. Pa jedno od prvih pravila je da telefoni budu non-stop uključeni i da mogu da se snime. Ne, oni su tačno pravila kako izaći na demonstraciju. Sve smo ovo gledali. Ovo se zove obojena revolucija. To su hibridni ratovi, to su obojene revolucije. Gledali smo u Hong Kongu, gledamo u Belorusiji, pokušalo su u Rusiji. Ljende, evo, rušenje Moralesa u Boliviji, levičarski režim. Evo, Vučića ruše po receptu u Boliviji. Ovo se svuda radi, to se zna kako se radi. Zna se i ko ih finansira. Čim vidite Rockefeller, čim vidite Soroša, znate na šta će to izaći. Predsjednik Aleksandar Vučić je sa Sorošem razgovarao o situaciji u regionu, podršci Fondacije za otvoreno društvo, evropskim integracijama Srbije i o reformama u oblasti medija i vladavine prava. Predsjednik Vučić upoznao je Aleksandara Soroša i članove delegacije sa situacijom na Kosovu i Metohiji i napretku dijaloga između Beograda i Prištine. Tema razgovora bila je i podrška Fondacije regionalnoj ekonomskoj zoni. Soroš je izrazio zahvalnost predsjedniku Srbije na podršci koju Fond za otvoreno društvo ima u Srbiji i naglasio da će fondacija nastaviti da podržava Srbiju na evropskom putu kao i reformske i demokratske procese. On je pozdravio nastavak dijaloga Beograda i Prištine i konstruktivnu ulogu Srbije u održanju stabilnosti u regionu. Čim vidite Rockefeller, čim vidite Soroša, znate na šta će to izaći. Čim vidite Rockefeller, čim vidite Soroša, znate na šta će to izaći. I opet vam govorim, na ovom mesecima upozoravamo da će ovakvi protesti biti organizovani i da je cilj politička destabilizacija Srbije i da je cilj rušenja Vučića bez izbora. Dakle, nije to sporo, ni znamo taj scenarij. Samo zbog građana Srbije. Ovo se zove obojena revolucija. To se organizuje i pravi. Od Hong Konga preko Belorusije pa na kraju dođe i do Srbije. Ministre, za sam kraj, da li će policija štititi svoje građane? Bio taj građanin Zelenović, bilo on Đilas, bio on Katarina Korša, bio on bilo koje dete i čovek na ulici Srbije. Da li će štititi podjednako sve bez obzira na njihovo političko opredeljenje, njihovo mišljenje, njihove stavove? Da policija to nije radila i prošle subote vi biste već imali ozbiljne ljude sa ozbiljnim povredama i masovne sukobe na ulicama naše zemlje. Policija će učiniti sve da naravno svi budu bezbedni, ali ponavljam, onaj ko organizuje neprijavljeni skup, ko izvede ljude na mesto gde mu nije dozvoljeno, on preuzima odgovornost za sve što će desiti. On preuzima odgovornost i za sebe, ali preuzima odgovornost i za druge koji ga prate ili ljude koji nemaju nikakve veze sa njim, a koji mogu da uđu u problem zbog toga. Ministre, hvala najlepše. Želimo vam uspešno sprovođenje reda i mira. Hvala. Znači, policija ne ide na bolovanje. Ne. Rockefeller ništa nije platio. Ne može ništa da se radi. Hvala najlepše. Ne znam da ste primetili nešto. Ja inače to pratim dosta onako godinama nazad. Sve su lažni profili. Sve su fake profili koje oni sponzorišu, plaćaju, ozbiljno plaćaju. I gde su oni dobili vlast? I to značajno dobili, to su na internetu. Znači, putem društvenih mreža imaju ozbiljnu logistiku, to se ozbiljno sponzoriše. Putem YouTube-a, raznih podcasta, svega, znači oni su potpuno tu dobili vlast. Tu vlast nije reagovala adekvatno. Jednostavno, ne radi adekvatan odgovor. Oni se tako, pazite, oni stvaraju privid da ih ima mnogo. Aha. Naprave stotine lažnih profila. I to neko sponzoriše i onda tako lažu, izmišljaju. Ovo su namerno ciljano napadi na patrijarha Porfira, duši ima tu ideologije. Ogroman broj ovih što mitingovi protestuju su agresivni levičari. Agresivni levičari. Marksisti, ne znam, koje kakvi mladi Skojevci i tako dalje, koji inače koriste metodologiju, doduše na savremeniji način, komunističke partije. Komunističke partije, tada u Kraljevini Jugoslaviji, koja je radila negde do
od momenta kada je bila zabranjena. Oni koriste te metode, napadi na određene ličnosti i tako dalje. Čak negde se zalažu, treba negde prebiti ovo, prebiti ono. Znači, to je sve ta metodologija i većina njih su apsolutno ideološki usmereni ka toj nekoj levičarskoj ideji. I te levo-liberalne opcije u svetu su jako, jako opasne. Te antife, do ne znam čega. Mi ovde smo se time malo bavili. Ja sam pokušavao da negde nametnem tu temu, međutim, to niko nije ozbiljno shvatao. Nažalost, izuzimajući nekolicinu ljudi u Srpskoj naprednoj stranci koji zaista ovo razumiju. I njima mora da čestitam na tom. Ali ovo je opasna, opasna organizacija. Imali ste ljude, neke sa gumenim čekićem, ali ste samo dan pre toga imali ljude sa pravom sekirom. Sa pravom sekirom, koji su branili Fiolu von Kramon od običnog naroda u Gornjim Nedeljicama i istovremeno napadali one koji drugačije misle. Pa kako to na Novoj S ne vidite sekiru? I to pravu, a ne gumenu. Niste videli. Znači, niste videli sekiru. Pa i da je pravi čekić, jel sekira jača od čekića? Jel veći problem? Ali izgleda da nije. Znači, neko ima pravo sekiru da koristi, a neko nema ništa. E sad da vam kažem. Mi se nalazimo na evropskom putu, a znate, imamo uši, imamo oči, imamo uši, imamo oči. Kad sam bio mali, sviđala mi se jedna glumica, živi u Hollywoodu negde, pa sam ja mislio samo kako da dođem negde do nje. A ona nikad za takvu budalu nije ni čula. Odakle vam pravo da vi blokirate autoput bilo kome? Evo vam u Oklahoma pre 7 dana donet zakon. Da niste odgovorni ukoliko na putu pregazite bilo koga, što kod nas nije slučaj. Trudio sam se da razumem šta je želeo da kaže, nisam uspeo. Ne mogu da dokučim te duboke misli i značenje tih fascinantnih reči, da budem iskren. A što se tiče optužbi na račun države, ja hoću građanima, mislio sam da to ne govorim, hoću ljudima da pročitam samo neke podatke. Znate li da u Americi svakih 10 sekundi, kada taj posao obavljaju, gine, svakih 10 sekundi, ponavljam, gine jedan od perača prozora. Svakih 10 sekundi. Ubrzano se približavamo evropskom životnom standardu. Ubrzano jer smo uspeli da rešimo probleme. What the fuck? Ja mislim da za nekoliko godina da ćemo moći da se pohvalimo za 3-4 godine da smo za recimo 10 godina uradili više nego što smo uradili za 70 godina. Bude li problema sa dovoženjem respiratora, sam ću da sednem u avion i da odem da vadim iz našeg magacina pa da vidim ko će da me spreči da se vratim sa tim respiratorom. Kako mislite sami da sednem? Evo sad vam ja to obećavam. U vladin avion? Ne u vladin, nego u Air Srbijin avion. Dobro. U Air Srbijin avion lepo sednem, odem tamo gde mi imamo respiratore i počnem da ih unosim u naš avion. Pa da vidim ko će da me spreči da ih unesem. Interesantan mu je taj dijalog. Plašim se da on najviše voli da razgovara sa sobom. Sad, jesmo krenuli mi? Evo, čekamo da idemo. Šta čekamo? Sad su mi odredili gde moram da sednem. Čuj, ima i šahovske table. Dobar dan, zdravo. Nisam čestitao svima još jednom. Gde su sendviči?
Šta je, šta se stidite? Daj sandvič ovamo da podelimo. To kao da neki greh, to kao, zamislite sandvičari, bolje sandvičari nego da po 600 miliona evra krademo i otimamo, mora čovjek nešto da pojede tokom dana. Hoću, hvala Bogu. Poslušajte dame prvo. Sandviči. Nikolina, uzmi. To je da se samo dodatno nerviraju. Pa nisam joj, jedan sam dao. Jeste, imam 120 kila, mogu ja i 10. Marko, uzmi pojedik, dok držiš tu kameru drugom rukom. To je... Hvala, predsjedniče.